Eto, najlepši deo Pluton je definitivno i najistaknutiji deo Pluton, jer neće se Zlaja ljutiti, su dve pevačice, Jelena glavni vokal i tu je i Nina, tako da, evo, Zlaja vas je dosta hvalio, pa da čujemo iz vašeg ugla kako je to pevati u Pluton i uopšte kako se osjećate, delujete vrlo zadovoljno, vrlo raspoloženo, ovako i na probama, sve to pršti od energije. Pa, pre svega, mi smo jedna velika porodica. Čuvamo se međusobno, cenimo se. Zaista mi je čast, pre svega, da radim sa ovim ljudima. Mislim da prosto i Nina se slaže što se toga tiče. Stvarno, izuzetna ekipa. Da nisu dobri, ne bi bile ovde gde jesmo. Ja evo već dve godine, dve i pol stvari. I evo, ne bi pre svega radili na autorskom materijalu, ali ipak je to nešto što ostaje iza nas. Znači, to je zaista neka jedna konkretna stvar. Tako da, ovo je moja najlepša i najbolja priča u kojoj sam ikada bila i ostajemo ovde do kraja. Nina, pretpostavljam da ćeš te nadovezati. Da, ja sam neko ko je pre svega pratio rad Plutonije i koristila sam svaku moguću priliku kada ja nemam svoju svirku sa matičnim bendom da dođem njih da čujem. A oni su pak koristili priliku da me uvek pozovu i da se nađem s njima na bini, da podelimo tu ludu energiju koju imamo, a imamo je na pretek. I onda je nekako došao najspontanije moment. Zapravo tu nije bilo mnogo ni neke priče. Sve se nekako poklopilo da ja krenem sa njima da radim. Jer smo se mi pre svega mnogo družili. I mnogo je tu razgovora, mnogo je tu tema, mnogo je tu... jako se dobro znamo. I pre svega se mnogo poštujemo i mnogo volimo. Svi između sebe. I nekako je bilo, sećam situacije. Sedimo kod Zlaje i samo su mi rekli, jeci Zlaje, Nina, ulaziš da pevaš tako sad, idi pevaj. Šta da pevaš? Improvizu. I tako da zapravo je sve nekako tu bilo najspontanije, onako baš jako lepo, jako prirodno. Uživam sa njima, zaista. I sve to dovodi do toga da vas, evo i Zlaja priča, da vas često porede sa Nevernim bebama, koji su vaši jako dobri prijatelji s kojima imate odličnu saradnju. Pa da, vizualno, zbog dva vokala mi zaista kao odajemo taj utisak Nevernih beba, dve pevačice, ali stilski je to drugačije, tako da, ali opet drago nam je da nas porede sa nekim jakim bendom, to je veliki, veliki kompliment. Pogotovo što su i Jelena i Tijena fenomenalni vokali, konkretno, zaista su nam pomogle mnogo Nevrne bebe u svakom mogućem smislu, pogotovo na prethodnoj pesmi, a upravo ti neki saveti koje sam lično ja dobila od obe pevačice i od samog Milana, od Kevca Bubnjara, Vlajka, stvarno je značilo da ima manje problema, da kažem, u snimanju ove pesme. Tako da, ali opet, sa druge strane, mi smo ipak jedan hard rock sa primjesama metala, više band, tako da samo stilski se razlikujemo, ali svakako hvala im na... Bolje to nego neki drugi band. I red je da otkrijemo kada izađe prvi album i kada dostignete svetsku slavu, da li odmah krećete u solo karijere ili ćete ostati verni matičnoj firmi? Pluton je za uvek! Apsolutno smo mi tu zajedno, mi držimo se zajedno. Ako koliko radi sa strane, bitno da ne utiče ono šta volimo i čime se bavimo. Alo bre, ti nešto prognoziraš? Evo, svađa sa strane! Svađa sa strane! Jel te zato držimo krivo? Prekide snimanje, prekide snimanje! Ne, ostajemo zaista zajedno jer ovakva ekipa, evo, zaista posle... Ok, Nina i ja smo možda najmlađi u bendu, imamo, da kažem, najmanje iskustva, a opet i to je 10 godina minimum. Ali zaista bolju ekipu mislim da nismo ni ona ni ja imale. Ovo je dream team, stvarno. Volimo se, poštujemo se, to je Nina lepo rekla, nema gde da se ide dalje. Mi samo možemo da radimo dalje na sledećim albumima. Nije bitan novac, bitno je ono što ostaje iza vas. A upravo zbog toga smo se našli. Mi da je nama do novca, ostali bismo u cover priči i možda bi se tu i završilo. Ali svako od nas ima želju da ostavi nešto konkretno iza sebe, imamo šta da kažem. I zato smo i tu, zato Pluton je do kraja vremena! I hvala vam i vidimo se na svirkama. Vidimo se na svirkama.